Mene često pitaju ko je najbolji momak na estradi, a ja kažem najbolji je Dijamantski. Hoćemo li da ja ga pozdravim? Halid Bešlić. Hvala puno, dragi moji poželjeni, dobro večer i dobrodošli. Tu sam da pjevam, a što manje ne pričam i odmah počnemo sa pjesmom i kaže ovako: zagrli me